Гімна Руської Федерації. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, могучая воля, великая слава, твое достояние на все. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. Jasno vam je zašto počinjemo večerašnju emisiju sa scenama sa prijateljske ili bolje da kažem bratske utakmice između Rusije i Srbije. Miloš Biković izveo početni udarac, videli ste scene, prelepe scene na terenu i još lepše scene na tribinama i natpis na ruskom, ali svima jasan, koji je značio snažni ili jaki zajedno. Večerašnji gosti u studiju, Ljuban Karan, bivši oficir KOS-a, dobroveče. Dobroveče. Dragan Stanović, narodni poslanik, dobroveče. Dobroveče. I Slobodan Dimitrijević, Srpsko-ruski pokret, dobroveče. Dobroveče. Videli smo kako izgleda na terenu, a da pogledamo kakva je situacija na liniji fronta. Za prošedšije sutki proizašli sljedeće izmjenjenja. Na Krasno-Limanskom napravljenju vojska группировки «Запад» продолжает давить. В очередной атаке российская группа на единице техники доехала до посадки между Балкой Круглой и Яром Лаптева, где, находясь под вражеским огнем, произошла высадка пехоты. Противник, помимо обычных снарядов, задействовал еще и кассетные. В данном кадре можно увидеть, что российская сторона из РСЗО обстреливает ВСУшников, а противник кассетными снарядами. Во время штурма позиции идет интенсивный обмен ударами. Судя по кадрам, в начале ролика движение началось со стороны Балки Круглой, то есть там бойцы немного расширили контроль территории. Одновременно с этим воины продвинулись вдоль северной части Яра-Лаптева. Здесь украинский экипаж из танка с примерной дистанцией в 140 метров обстреливал атакующих. Чтобы остановить наступление, ВСУ также задействовали дроны-сбрасыватели гранат. Украинский танк после обстрела начал возвращаться к тернам. В съемку попали также моменты, как российская сторона из реактивных систем накрывает позиции ВСУ в центральной части терн. Бойцы постепенно приближаются к пункту, до которого осталось чуть меньше 900 метров. На Авдеевском направлении не утихают ожесточенные боестолкновения. В Бердычах войска группировки «Центр», чтобы продвинуться дальше, не позволяют украинской стороне накопить силы. Активно задействуют дроны «Камикадзе» на подступах к селу. К примеру, в Семеновке по дороге снабжения перемещался экипаж на «Брэдли». Российский оператор баражирующим боеприпасом поразил единицу техники. Указана ликвидация бронемашины, где часть выживших покинула ее. Линия контроля остается прежней.
В Тоненьком российские войска продолжают расчищать путь на центральной улице, задействуя высокоточные снаряды «Краснополь». Возле пруда артиллеристы Сибирского объединения ликвидировали пункт временной дислокации ВСУ. В результате попадания уничтожено 11 украинских военнослужащих. Воины готовятся к дальнейшему продвижению для выхода на начало этой улицы. На Кураховском направлении войска группировки «Восток» продолжают наступать. Со стороны Зверинца на участке изгибов дороги Новомихайловка-Маринка бойцы провели накат на нескольких единицах техники. Доехав до западного изгиба, противник приступил к нанесению огневого поражения. Воины спешились. После этого ВСУ стали применять кассеты. На единице бронетехники военные продолжили движение через поле, где практически добрались до середины соседней поперечной лесополосы. Здесь также ВСУ обстреливали атакующих. Как минимум, бойцы расширили контроль территории до западного изгиба дороги. Участок с примыкающей к дороге посадки становится серой зоной. На Херсонском направлении продолжаются бои. Украинская сторона для сохранения своего присутствия в районе Крынок проводит ротации на лодках. Артиллеристы группировки «Днепр» обстреливают противника на лицевом и на обратном пути. Так, при возвращении назад снаряд поразил надводный транспорт. Упал в метре от цели. Несмотря на небольшую неточность, через несколько метров лодка начала идти ко дну. То есть удар оказался эффективным. ВСУшникам пришлось срочно сворачивать на берег. Будут добираться до побережья пешком. Активно работает воздушная разведка по всему правобережью. На восточной окраине Приднепровского в обычной постройке разведчики обнаружили базу БПЛА. После фиксации вертолетная авиация легкой многоцелевой управляемой ракетой точным попаданием развалила данное строение вместе с группой операторов. За ней велась целенаправленная охота. Будет легче российской пехоте на левобережье, так как вражеские дроноводы регулярно поражают бойцов на левобережье. Российские войска продолжают поражать военную составляющую Украины. Дроноводы «Ланцетов» нанесли урон по противнику и в районе Одессы. Под Григорьевку у пирса баражирующий боеприпас попал в центральную часть украинского патрульного корабля. Возникло возгорание. Как минимум, надводный транспорт выведен из строя. Чуть восточнее другой «Ланцет» поразил трехкоординатную станцию радиотехнической разведки «Кольчуга». Станция данного вида предназначена для обнаружения и сопровождения маловысотных целей. «Кольчуга» была спрятана среди домов и под маскировочной сетью. Однако «Ланцет» достиг назначенной цели. Вывел ее из строя. Бои продолжаются. Evo, videli smo kako izgleda jedan od izveštaja sa linije terena, sa situacije na liniji fronta. Gospodine Karan, kako vi vidite situaciju kada je u pitanju linija fronta? Šta vam deluje trenutno najaktivnije i kakve su mogućnosti jedne i druge strane? Aktivan je ceo front. Na kompletnom frontu ruske snage napreduju. S tim što su najveći uspjeh postigle ovdje paralelno sa ovom Avdejevkom. Zauzeli su jedno mesto za koje jedna i druga strana smatra da je veoma bitno. Strateški važno mesto. Strateški važno. E sad gledajte, za vreme izbora u Rusiji, ukrajinska strana je pokušala da napravi provokacije ovdje iz ove Sumske oblasti gore u pravcu Belgoroda i drugih mesta u unutrašnjosti Rusije, s tim da poremeti same izbore. To nisu uspeli, ali su uspeli nešto drugo. Dejstvovali su uglavnom po civilnim ciljevima i sam predsjednik Putin im je obećao da budu kažnjeni zato što rade to u to vreme. Ali, izvinjam se, jedinica od 2.500 ljudi, teško naoružana tehnikom, da li je zaista jedinica koja služi samo za provokaciju? Pa uglavnom, pošto je to veliki prostor, to jeste bila provokacija sa ciljem ometanja, a imali su i naoružanje teško i taj broj vojnika, zato što su oni pokušavali da prikažu da postoji nekakva vojska ili partizanske jedinice koje su sastavljene od Rusa i koje idu da oslobode Rusiju od Putina. To je bio cilj. Znači, to je sve bila više propagandna akcija i akcija ometanja izbora nego što je imala nekakav vojni strateški cilj. Postigli su samo to da, recimo, juče i danas imamo upravo dejstva po ciljevima odakle su oni dejstvovali i imamo recimo dejstva po ciljevima i u samom Kijevu i u Harkovu.
što ranije nije bilo tako izraženo. Da li sad... kažu da je ta dejstva po Kijevu rezultat premeštanja protivazdušne odbrane na liniju fronta i da je sad Kijev ostao nedranjen? Vidite šta oni kažu. Rusija i dalje tuče vojne ciljeve. One vojne ciljeve koji su legalni ciljevi u ovoj akciji. S tim što oni kažu, tukli su civilne ciljeve, ogroman broj raketa je pao na Kijev, kaže ima i povređenih građana. No. Razumete? A jedna ta raketa da pogodi, recimo, zgradu stambenu, da su stvarno civili cilj, nanela bi ogromne žrtve. Znači, jednostavno, ruska strana se i dalje drži principa da udara po vojnim ciljevima, ali ovoga puta zaista nanosi ozbiljne udare i ozbiljnu štetu i nekako u zadnje vrijeme upravo traže te nekakve ubačene jedinice koje oni zovu dobrovoljačke, ali među njima ima aktivni vojnika NATO država. Ali možete da možda objasnite ili zašto u ovom trenutku Ukrajinci evakuišu oblast od Karhova prema liniji fronta? Da li možda očekuju zaista neki veliki napad ili... Očekuju napad zato što oni procenjuju da je pala odluka na osnovu ovih dejstava da se pomere njihove snage na određenu distancu odakle neće moći da ugrožavaju Belgorod i ostala mesta koja sada nemilosrdno tuku i to tuku upravo civilne ciljeve. U Belgorodu ima povređeni ljudi, Graznajna ima i... Da, vidjeli smo da su meta civilni objekti, da tu nema ništa od vojnih objekata. I sada, realno je to što oni procenjuju. I druga stvar, oni su u ovim najavama ubacivanje NATO snaga, koje je pokrenuo ovaj francuski predsjednik, predviđaju da oni preuzmu ovu oblast prema ruskoj granici i da oni budu nekakvi čuvari te granice, a da ukrajinske snage se povuku kompletne na front kako bi ojačali snagu na ovim... Videćemo da li će od toga doći, s obzirom kakva je situacija. Neće. Ali kada pričamo o liniji fronta, da vidimo kakva je situacija na Avdejevskom pravcu. На Авдіївському направлінні в районі села Тоненьке наші воєнні обрушили огненний залп на укріплення ВСУ. На кадрах видно, як позиції бойовиків покрились розривами. Спастися від цих снарядів практично невозможно. Радіус пораження сравним з несколькими футбольними полями, а температура в епіцентрі достигає 3000 градусів. Ось був Авдіївський правець, зараз маємо ізвіщення Ольги Скабаєве з Запорожського правця. Починаємо з невероятних кадрів. Это запорожское направление. Смотрите очень-очень внимательно. Кажется, так вообще не бывает. Наша бронегруппа из нескольких единиц бронетехники в связке с дронами, артиллерией пошла на штурм Работино. Дерзкий накат на оппозиции ВСУ совершили бойцы 70-го гвардейского мотострелкового полка. В самом начале наступления, при этом танк, который шел в авангарде, напоролся на мину и вышел из строя. Но наступление, как вы видите, это не остановило и российские БМП, обойдя украинские минные шлагбаумы, прорвались в населенный пункт и смогли высадить десант. Что называется, супергерои. Отдельного внимания заслуживают комментарии наших разведчиков и командиров, которые следили за ходом битвы с дронов и корректировали продвижение техники. Остро отреагировав на первую неудачу, остро, это если сказать вежливо, в бою, в выражениях не стесняясь, дозорные смогли направить уцелевшую технику в правильном направлении, постоянно подбадривая по рации бойцов, не давая им упасть духом. Ну и после действительно успешной высадки штурмовиков и стремительного прорыва и натиска прозвучали слова, к которым я всецело присоединяюсь. Мужчина, вы лучше.
Vidimo da je linija fronta aktivna i gospodin Karan je rekao cijela linija fronta je aktivna. Vratili ste se iz Rusije. Kako tamo gledaju na dešavanja na liniji fronta i na uspehe ruske vojske? Pa jeste, to moram da iskoristim priliku da kažem da smo mi kao delegacija poslanika od našeg pokreta Mi glas iz naroda bila Beđanović posmatrač. Bili smo ono što je bilo zapaženo, osim naravno tako prijatnog dočeka i to što smo bili baš dočekani na najvišem nivou i jesu mjere bezbjednosti koje su bile preduzimane na tim izbornim jedinicama, izbornim mjestima u gradu, inače u državi i tako dalje. Sve ono što se dešavalo tih dana dok smo mi bili tamo je govorilo o tome da Zapad, odnosno Ukrajina, pokušava na sve moguće načine da spreči glasanje u Ruskoj federaciji, odnosno da pokuša da odvuče pažnju, da bez obzira na velike žrtve koje su podnijeli faktički tim napadom na te pogranične zone Ruske federacije, Belgorad i drugi regioni. Između ostalog, na tim mjestima, recimo izbornim, tu su dežurali uglavnom specijalne snage, spolja, znači ne unutra, nego spolja zgrada. Inače, mogli ste da prođete samo kroz sistem obezbeđenja, naravno, gdje su provjeravali da nemate nešto. Jer, pazite, vidi se da je bezbednost na najvećem nivou, jer na izborne jedinice su, nećete vjerovati, dolazila i deca. I to ih je mnogo bilo. A zato što su dolazili generacijski, porodično su dolazili. Izvinjavam se što prekidam, imat ćemo baš temu izbora, ali pa da ne idemo redom. Ali kada je pitanju linija fronta, kako gledaju na liniju fronta, koliko je to bitno, koliko je važno, koliko se interesuje? Bitno je to, recimo, to što su uradili Ukrajinci ovom provokacijom. Oni su poslali tamo preko 3000 vojnika, izvršili su taj napad i odmah je Putin izašao, znači, bukvalno tu večer ili sljedeći dan i rekao je, zbog svega ovoga ćemo morati da napravimo sanitarnu zonu. Sanitarna zona podrazumijeva da će i ovdje regioni koji možda nisu bili planirani vojnom akcijom ili obuzeti, biti obuzeti. I onda je, a ta sanitarna zona može da se završi negdje u Ljubovskoj oblasti na granici sa Poljskom. Dakle, sve ono što oni rade, oni provociraju i izazivaju još veći odgovor Ruske federacije, a imajući u vidu da je taj dan poginulo dosta, mislim, ranjeno dosta ljudi ruskih državljana, Putin je rekao, i general sa kojim sam gostovao u emisiji kod Salavio, rekao da će za ovo, da biće ovo veoma visoka cena za ukrajinsku armiju, za ukrajinsku, kako bih rekao, i teritoriju i politički sistem i sve ostalo. Ono što je također interesantno, kada je general koji je stajao pored mene počeo da razgovara, odnosno da govori kakav potencijal oni sada koriste, recimo te FAB bombe koje nisu do sad koristile mnogo, sad imaju već nove po 3000, znači imaju 1000-1500 i on kaže, recimo, u zoni od kilometar i po pucaju bubne opne. Onda možete zamisliti šta se dešava i otprilike da su sad upravo FAB bombe veliki problem za Ukrajinu vojsku i za njihove snage na mjestima gdje oni udaraju sa njima. A inače je povećano 16 puta više korištenje tih bombi ove godine nego što je bilo prethodno. Ali ima mnogo problema. Jedan od problema je nedostatak vojske na ukrajinskoj strani i onda moraju da dolaze plaćenici ili dobrovoljci iz drugih zemalja. My name's Connor. Okay, where are you from? So I'm from Great Britain in London. Great Britain? Yes. How did you get from Great Britain to Kharkiv region, the front line on the Russian offensive? So it's a bit of a long story. We've been here about 2 months now. So I arranged loads of medical supplies, ambulances, fire engines, approximately 20 in the United Kingdom, to come over to Ukraine. So we brought a coach which could take 55 people. Da vidimo da su Englezi, da su Francuzi, da ima dosta njih iz NATO pakta koji se nalaze na liniji fronta. Prokomentarisano je to na razne načine. Jedan od komentara bio je i Petra Tolstoja, da imamo što je rekao. On s'en fout de son opinion. Vous vous foutez de ce que dit Emmanuel Macron? Exactement. Et quand il vous dit qu'il est prêt, éventuellement, à ne pas se fixer de limites? On s'en fout de ses limites. On s'en fout de Macron, de ce qu'il dit Macron. On s'en fout de limites de Macron. Et on va tuer... La France reste une puissance nucléaire? Vous l'avez en tête. Tout à fait, avec 200 missiles. Et donc, on va tuer tous les soldats français qui vont venir au sol ukrainien. Tous. Parce qu'aujourd'hui, il y en a, durant le conflit en Ukraine,
13 000 mercenaires, dont 367 Français et dont 147 ont déjà tué. Donc il y en a 147 citoyens de la France qui ont été tués en Ukraine. Et on va tuer tout le monde. Vous inquiétez pas. Englezi, pa i Francuzi za sad dolaze krišom. Doduše, Francuzi se najavljuju da će na velika vrata ući, ali vidimo kakav će doček da dobiju. Da li zaista mogu da naprave takav najavili su na belim konjima, njih 2000 će opsedati Moskvu. To im je povećali su na 20. Očigledno, a pošto su se ipak malo zabrojali, onda su povećali na 20.000 da bi odgovorili na ovih potencijalno milion pripremljenih ruskih vojnika koji će verovatno, ne u tom broju, ali u jednom ozbiljnom broju, kada bude Rusija i ruski vojni vrh odlučio da krenu u ofanzivu, da jednostavno pregazi čitav ovaj prostor. Znači, besmislene su te njihove pretnje i upravo i Vladimirović Putin se na neki način obratio čitavoj Evropi i vrhu evropskih država sa porukom da očigledno ne znaju s kim imaju posla i da prosto trebaju malo da ozbiljnije povedu računa o tome što radi. Vi ste malo pre pokušali da na neki način izanalizirate ozbiljno dešavanje na samom frontu. U ovom prostoru Zaporožja, a komentator je pomenulo selo Rabotino, dešavaju se ozbiljni prodori i danas na jutrašnjim vestima njihovih kanala je objavljeno da je nešto tih izvidničkih, reći ću tako, snaga već uletelo i u Dnjepropetrovsku oblast. To je ono o čemu smo govorili u vašim emisijama, u našim emisijama i ranije, da ove četiri oblasti koje su sada aktuelne, znači ovde i Zaporoške oblasti, se već polako prebacuju na sledeću. Ono što je interesantno za, da kažem, analitičare Zapada i ono što oni pokušavaju da prikažu kao ozbiljno, to je da u slučaju da Rusi krenu na Odesu, što će se sasvim sigurno desiti, to će biti cilj, oni imaju navodno pripremljenih 50.000 vojnika koji će se boriti. Besmisleno je to i tih 50.000 vojnika je prosto mala snaga i zanemariva u odnosu na potencijalu vojsci koju ima Rusija i koji je već na kraju krajeva, ako hoćete, aktiviran i od strane ukrajinskih vojnika, kako god da su dovedeni tamo, a posebno ruskih koji su u pripravnosti. Da li ta priča o 50.000 vojnika zaista postoji u poslednje vreme, pogotovo da će biti raspoređeni uz obalu Dnjepra i da će na taj način da čuvaju pa na prvom mestu Odesu, verovatno i Nikolajevsku oblast? Neko iz tog zaključuje da će doći do nekakve podele Ukrajine, ali ja ne verujem baš u takve priče. Mislim da oni čak i dok razmišljaju da li uopšte da pošalju snage, dok razmišljaju o tome da li NATO vojnike da pošalju tamo, traže mesta gde će oni biti najbezbedniji. Ne žure da ih pošalju na liniju fronta da bi stvarno nešto promenili, nego upravo suprotno, da ih drže negde u pozadini i da to bude opet neka simbolika koja treba da digne ukrajinskoj vojsci nekakav moral, a ukrajinska vojska jednostavno više nema snagu. Kad bi ukrajinska vojska imala snagu i potencijal da mobiliše još vojnika, ne bi oni pričali o tome da će dovoditi NATO snage u Ukrajinu. Znači, to je iznuđeno nešto što je veoma opasno i svi su toga svesni. Čak i sam Macron, koji je bio inicijator te ideje, već je danas menja priču i ja mislim da do toga uopšte neće da dođe. To je bio samo jedan propagandni trik i za vreme ovih izbora u Rusiji i trik koji najviše košta ukrajinsko stanovništvo i ukrajinske vojnike, zato što oni i dalje kidišu na te linije fronta gde jednostavno nemaju šanse da izvrše nikakav prodor. Da, ali trik koji, rekli ste, košta Ukrajince, ali trik koji izgleda da je najviše uplašio same Francuze. Pa da vidimo šta Didier Mistrov, francuski novinar, kaže o ovome što je izjavio Macron. Bonsoir, monsieur le président de la République. Suite à vos déclarations sur l'envoi possible de troupes en Ukraine, vous avez été démenti avec force et vigueur par la quasi-totalité des chancelleries européennes, par les États-Unis et par les hauts responsables de l'OTAN. Mais ce besoin irrépressible de parler, encore tout à l'heure à Marseille,
nous expose à de la désinformation. En effet, les Russes ont fait courir le bruit que nous étions en train d'envoyer des soldats en Ukraine, 2000 soldats, obligeant le ministre des Armées lui-même à démentir cette information. Sur ces questions-là, nous avons besoin de retenue, de hauteur de vue, de silence, de discrétion, de secret. Alors taisez-vous, allez faire un footing, écoutez un disque, allez nager, mais arrêtez de parler à tort et à travers et d'exposer ainsi l'ensemble de la population française à de graves dangers. Oštra retorika ovog novinara za svog predsjednika i poruka koju mu šalje. Pitanje je šta zaista mogu još Francuzi da daju i da li su dali sve što su mogli. Les moyens, tous les moyens à donner aux Ukrainiens, je vois pas lesquels. On a déjà donné 40% de notre artillerie, faut quand même pas l'oublier. 40%. Bon, on n'a pas beaucoup. On a fait une impasse sur l'artillerie. On peut pas montrer les muscles s'il y en a pas. Pour faire une arme, il faut du temps. Nous sommes dans un conflit en 2024. Qu'est-ce qu'on va donner en 2024 à part vider ce qu'il y a dans nos casernes, dans nos régiments, pour les donner aux Ukrainiens? Ce qui veut dire que s'il y avait un engagement de force sous une forme ou sous une autre, avec quoi partiraient nos soldats? Bien sûr. Voilà, c'est tout. Mnogo priče zaista oko slanja ovih trupa u Ukrajinu. Rob Bauer je u posjeti Kijevu. Da li je posjeta završena ili ne, nemamo tu informaciju, ali to je sve kao da se priprema zaista teren za dolazak tih trupa. Pa da vam kažem, mislim da ni nas, a ni Ruse ne bi čudila nikakva luda ideja ili realizacija onoga što oni rade. Mislim, evo i njihov novinar je rekao da je to suluda priča i da vi uvlačite ne samo Francusku, nego cijelu Evropu u rat sa Ruskom federacijom. S druge strane, sa Rusima sam sada razgovarao. Ono što je njihova poruka, pa naravno, samlećemo ih kao što smo do sad mleli, tako da to nama ne predstavlja neki problem, ali predstavlja unutrašnje mješanje, znači, francuske države i francuske vojske, pa onda, recimo, emisija Salavio kaže morat ćemo da se zaustavimo, očigledno ne u Kijevu, nego u Parizu. E, to, izvinjam se, to je pravo pitanje sad. Zašto oni računaju da će njihovim ulaskom sukob da ostane na teritoriji Ukrajine? Pa pazite, ono što postoji informacija da su svjetske kompanije kao BlackRock i tako dalje vlasnici preko 70% zemlje u Ukrajini. Vrednost zemlje i svega onoga se mjeri u trilionima. Dakle, tu postoji jedan čisto finansijski interes. Naravno, postoji politički, ali znate šta meni ovdje liči? Kao da je, pazite, ranije su govorili cijelo Zapad, Evropa, Nemačka, svi oni žele protiv Rusije da ratuju. Sad se sve svelo na nekog Makrona. Sad, da li on ima neki lični problem, pa tako želi da ga kompenzuje, ali Putin je svakako nije igrač kao u njegovim rukama i mislim da se igra sa vatrom, a ono što znam jeste da su Rusi stvarno spremi i da, znate šta je posebno interesantno, da ja sam to govorio sa njima da je Putin sreća za njih, velika sreća. Oni njega nazivaju zločincem i tako dalje. On je u stvari spasitelj njihov. Spasitelj zato što on mora da proračuna kako da zaštiti svoju državu, ali kako da ne kazni ove na čelu koje su određeni ludaci koji jednostavno žele da unište cijelu Evropu i cijelu civilizaciju. I u tom smislu da je neko drugi u pitanju, ja sam razgovarao s jednim generalom, kaže vi bi to malo kraćim postupkom sve rešili. Razumijete, znači, ruska vojska je naravno spremna na sve to, ali kažem, pitanje je koliko su oni spremni, jer vidjeli ste, Macron je govorio jednu priču jedan dan, pa drugu priču drugi dan i tako dalje. Očigledno kako se probudi, tako mu padaju neke ideje, ali iza svega toga naravno stoji jedna neozbiljnost takvog jednog predsjednika koji bi dovuče jednu takvu veliku državu u sukob sa Ruskom federacijom i naravno iz toga bi oni dobili ono što im je Salavio rekao da bi se možda ruska vojska zaustavila negdje u Parizu. Da li, i na početku ste rekli, nije neobično da dođe do izvršenja tako sulude ideje. Do sada šta god su pričali, na koju god temu su pričali, na kraju je došlo. Došli su Leopardi, došli su rakete. Zašto ne bi došli vojnici? Tako je. Pa istina je bila ta da šta god oni kažu da će da dođe, već je tamo.
A i ovdje vidjeli ste kako je Tolstoj rekao, znači, mi smo već ubili 147 francuskih državljana, odnosno vojnika, od ne znam koliko, 200 i koliko. Tako da oni su već tamo. Pitanje je samo da li će oni to u nekoj zvaničnoj, u zvaničnom nekom obliku da se pojave ili neće. Svakako ovdje ratuje NATO, svakako su NATO vojnici i francuski vojnici tu. Ali kaže, to ima posebnu dimenziju kada to država prizna, jer onda ti faktički objavljuješ rat i onda učestvuješ u direktnom tom sukobu. I naravno da će da bude ozbiljna reakcija, ali kažem, kao što je rekao Tolstoj, svi će oni biti ubijeni svakako na ukrajinskoj teritoriji, ali će dimenzija tog sukoba da ima sasvim jednu drugu veličinu i opasnost, ne samo po Ukrajinu, odnosno po cijelu Evropu. Da, imamo izjavu Eline Valtonen, finske ministarke spoljnih poslova, koja nastavlja sa oštrom retorikom. Nema primirja, nema pregovora. Izgleda da sukob, kako kažem, mora da se nastavi. There is no appeasement, there is no possibility of freezing the conflict, because if we try freezing the conflict, then we are back in the situation where we were a few years ago, because we understand that obviously Russia has been waging this war against Ukraine for more than 10 years now. It's been 10 years since the illegal annexation of Crimea, and if we are not stopping the aggression of Russia, then they will not stop. So therefore, we need to be discussing ever more measures to help Ukraine succeed. So we very much welcome the deal that we will be soon closing on the EPF. Da li izgleda da za, kako kaže Elina, za uspjeh Ukrajine možda nisu potrebna sredstva, možda su dovoljne samo oštre, jake izjave? Українці, українки, підсумки за цей день. Почав день з доповіді головкома Олександра Сирського та начальника генерального штабу Анатолія Баргилевича. Основні наші дії, ситуація зараз, ключові напрямки, заплановані кроки. Максимально активно працюємо з партнерами та щодо внутрішнього виробництва зброї, щоб дати нашим воїнам більш необхідних засобів. Друге. Багато міжнародної роботи сьогодні, дуже активний день, розмова з прем'єр-міністром Індії. Подякував пану прем'єр-міністру Моді за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Також за участь в роботі щодо формули миру на рівні радників. Запросив Індію взяти участь в першому глобальному саміті миру, який готуємо в Швейцарії. Дуже важливо, щоб така глобальна сила, як Індія, проявила своє лідерство у відновленні справедливого миру та у захисті цілей та принципів статуту ООН. Саме в цьому сенс нашої формули миру. Звичайно, обговорили з паном прем'єр-міністром Індії двосторонні відносини. Сьогодні ж провів кілька міжнародних зустрічей у Києві. Вдень зустрівся із міністром оборони Нідерландів. Дуже предметна і хороша розмова. Ключове – це захист наших міст та сіл, це ППО для України, реальний порятунок наших людей від російського терору. Також збільшення можливостей нашої армії. Нідерланди – один із найбільш послідовних наших партнерів у захисті людського життя та справедливості. Ввечері провів зустріч із Джейком Саліваном, радником президента Сполучених Штатів, з питань національної безпеки. Теж дуже змістовна, цілком конкретна розмова. І про оборонну взаємодію, і про спільні політичні результати, яких маємо досягти. Я вдячний Америці за підтримку нашої держави і людей. І це життєво важливо, щоб американське лідерство залишалось міцним. Міцним у захисті міжнародного правопорядку. Ми маємо бути стійкими щодо різних викликів. Ми маємо бути далекобійними, щоб здолати Путіна. А не перебувати в ситуації, коли сумніви щодо міцності Заходу допомагають цьому божевільному. Путін повинен програти, і це питання життя і смерті для демократичного світу. Коли він програє, демократичний світ отримає хорошу перспективу на покоління вперед. Сьогодні я взяв участь у саміті за демократію, і це вже втретє відбувається, такий формат цьогоріч. Республіка Корея об'єднує демократичних лідерів
Вдячний усім, хто дбає про збереження свободи народів та розвиток людей попри всі складнощі, попри увесь хаос в сьогоднішньому світі. І ще одне. Наш Харків. Вже більше 2 років Харків та область зазнають страшних російських ударів. Зруйнована ракетами Салтівка, пошкоджені інші райони та вулиці міста. Зруйновані села та містечка в області. Сьогодні черговий удар Росії по Харкові. Ні на що не здатний вплинути, окрім того, що Україна ще більш принципово та влучно відповідатиме. Від російської ракети у Харкові сьогодні 5 людей загинули. Мої співчуття усім рідним та близьким. Кожному пораненому надається необхідна допомога. Але цього замало. Всі це мають усвідомлювати. Харкову потрібно достатньо систем ППО. Сумщині потрібно ППО. Чернігівщині, усім іншим нашим регіонам, які потерпають від російського терору. Ці захисні системи є у партнерів, і партнерам треба зрозуміти, що ППО має захищати життя. Дякую усім, хто захищає нормальне життя в наших містах і селах. Дякую усім у світі, хто допомагає. Дякую кожному, кожній, хто б'ється заради нашої держави і людей, хто працює на оборону, на Україну. Ми обов'язково маємо вистояти і гарантувати Україні надійну безпеку. Всій Україні. Слава Україні! Із ізяви Зеленського, із ізяви фінської міністерки, видимо, да заїста нема нікакве намере да се прекине сукоб. Вони не жале преговоре, вони са своїм западним партнерима виде neki put pobede. Pre 10-20 godina, znate, kad uzmete štampu, kada internet nije bio na ovom nivou i prenos informacija ovakav kakav jeste, pa čitate, ne znam, žutu štampu i onda kažete papir trpi svašta. Nažalost, sada etar trpi svašta. Ovo što smo od njih slušali, to je samo potvrda jednostavno marketinškog nastupa, potpuno neosnovanog, bez pokrića, prazna priča. Koja nekome uliva nadu. Možda nekome ko je naivan i sasvim sigurno neko ko prosto razmišlja glavom televizora, ali nikako nekome ko ozbiljno posmatra stvari i ko je svestan i ove situacije i samih dešavanja i ozbiljnosti tog dešavanja. Njima ništa drugo nije ni preostalo nego samo da preti. Evropa i sada Finska kao nova članica NATO i tako dalje će se suprotstaviti Rusiji. Besmislena priča. Oni će pomoći da Rusija izgubi ovaj rat. Čuli ste šta je ona rekla. A ovaj nesrećnik, on jednostavno baca petarde, bombaši, nemajući pojma šta izgovara. Naravno da ne veruje u to. I tekako da je svestan situacije da oni ovo gube i da prosto ne gube to u 24 sata ili 48 samo zbog toga što Rusi na ovaj način iscrpljuju upravo Evropu. Ono što je prethodno Francuz, komentator, izgovorio i rekao da 40% su već isporučili, šta će isporučiti ove godine, da li trebaju sve svoje, čak je pomenuo rafove. Zamislite vi sada kada vi skidate nešto sa rafova, to je besmisleno. Pa samo na prostoru Moldavije Rusi imaju toliko naoružanja da mogu da dignu zemaljsku kuglu u vazduh, bukvalno. Gospodin Stanojević je pomenuo FAB bombe. Pomenuo je 3000, ne samo 3000, 5000 se intenzivno priprema. Možete da zavisite, i to je sada ideja da upravo da se ne bi govorilo i da se ne bi potencirao nuklearni sukob, da i dalje nuklearno oružje ostane kao mera predostrožnosti i odbrambene. Oni će ići konvencionalnim, naravno poboljšanim oružjem sa teledirigovanim i tako dalje. Nisam vojni stručnjak, pa o tome mogu relativno malo da pričam. Ali zamislite bombu od 5000 tona. Koja verovatno ima oko 2500-3000... Već od hiljadu je tektonski poremećaj. Tako je. A 5000 i oni će time ratovati. Tako da ovo je besmisleno što smo slušali od Zelenskog i ovih njegovih... Kada pričamo o ovim bombama od FAB 1500, koje se uveliko koriste, evo vidi FAB 3000 se priprema i već se koristi, šta to znači za vojnike na liniji fronta? Kolika je to opasnost? Sad te bombe imaju ogromnu zalihu tih bombi. One su od njih napravili
preradili u moderna sredstva, tako da mogu da sa njima upravljaju, da kad se bace sa velike visine odu u veliku dubinu protivnika. I stvar je u tome sad ko ima koliko zalike artiljerijske municije, pa i ti bombi. I oni to mogu da troše sad koliko hoće, zato što imaju ogromne zalihe, a prilagodili su i baš za te namene. E sad možete misliti šta znači kad se recimo napravi ceo sistem dejstava od običnih malih dronova, veći artiljerijske vatre, pa u svu tu vatru na liniji fronta upadnu još i te bombe koje deluju i psihički i razarajuće. Postoji li neka linija odbrane koja to može da zaustavi? Pa, pazite, oni nikad nisu imali kvalitetnu liniju odbrane zato što nemaju ni ljude ni sredstva koji to mogu da urade, kao što je Surovikin linija uređena. I zato Rusi osjećaju se komforno na toj liniji i nisu tek tako napredovali, a mogli su. Ovo će ući u anale vojne nauke da je jedna vojska poražena zato što je imala imperativ da napada. I kad nema logike da napada, oni su morali da napadaju da bi dobili oružje, municiju i sve ostalo što su dobijali sa Zapada. Zapad ne da ako ne napadate. I onda oni prave nekakve sulude planove kontra ofanziva, idu u napad kad nemaju uslove da to urade i ginu. I jednostavno su poraženi u napadu, a ruska vojska je porazila ukrajinsku vojsku u odbrani. E sada dolazi nova faza, to je bila faza aktivne odbrane, a sad dolazi druga faza koja će pomeriti liniju fronta, to je sigurno. Nema više tu dileme, odluke su pale koliko ja vidim. Jedino je dilema Zapada. Ne vjerujem da je dilema kod Rusa prisutna. Oni znaju svoje planove i gdje će i kud će da krenu. Ali tu se vidi nedostatak njihovih obavještajnih službi. Vrlo slabo im rade obavještajne službe. Zamislite kad obavještajna služba ne može da procjeni glavni pravac napada protivnika. Onda je to katastrofa od rada službi. A ruske službe uspevaju čak da prodru u nemačke najvitalnije sisteme, provale šta pričaju njihovi generali, kakve planove prave protiv Rusije. Zašto je baš Nemačka odabrana za tu obaveštajnu operaciju? Zato što Sjedinjene Američke Države su se izvukle iz ukrajinskog rata, tako reći, i prepuštaju sad to Francuskoj i uglavnom Francuskoj i Nemačkoj. S tim što Nemačka nema uopšte adekvatnu vojsku da ispuni ono što se od nje traži. Da, ali ima adekvatne ljude da prave greške i da idu iz greške u grešku. Jedna od tih grešaka nemačkih. Ali evo da vidimo šta kaže Scholz, pa ćemo da objasnimo tu grešku. Ich will das für mich auch ergänzen, das sollte auch gelten für die Mittel, die wir aus den Windfall Profits der Frozen Assets beziehen können. Da geht es auch um ein paar Milliarden, vielleicht bis zu 5 in diesem Jahr, vielleicht etwas weniger, die verfügbar sind und das gilt für die nächsten Jahre auch. Ich finde richtig, dass wir die Windfall Profits nutzen. Das muss einmal zuerst gesagt werden, denn die Frozen Assets liegen da nicht nur da, sie erwirtschaften Erträge, was nicht vorgesehen war, und die nutzen wir jetzt für den Verteidigungskampf der Ukraine. Evo vidimo, Scholz kaže da će upravljati zamrznutom ruskom imovinom, okoristiti se u jednom trenutku. I ovdje vidimo da se Amerika izvukla. Znaju kakve mogu da budu posljedice, s obzirom da su Rusi i rekli da će posljedica biti. Tako je, pa pazite koliko je to neozbiljno. On kaže čovjek da je to kao neka neočekivana dobit njihova. Dakle, pljačka, klasična pljačka. Ti pljačkaš jednu državu koja ti je dala mogućnost da svoju ekonomiku podižeš godinama, da taj novac koji su oni imali, odnosno Rusi ili u inostranstvu, da zapleneš bez ikakvog osnova i da se ti sada znači ratuješ, odnosno podržavaš rat sa Ukrajinom na taj način što ćeš da opljačkaš, da ukradeš taj novac i time ćeš da finansiraš i tako. Mislim, odlično. Mislim, ovo je dobar primjer kako možemo svi mi sada da postupamo i kako možemo da se ponašamo u odnosu na njihov novac, na njihovu stavove, jer
Pazite, Rusija će naravno da preživi to. Ona ima daleko više mogućnosti. Ali ovo pokazuje da ne postoji više stabilan finansijski sistem u svetu. Da ne postoji više... Pazite, promenit će se i bankarske usluge. Promenit će se jer nema više tog poverenja. Nema više sistema koji može da upravlja, koji može da da određenu garanciju. Znači, sistem bankarski će dovesti u pitanje ozbiljno. Jer mnoge te države više neće čuvati novac niti u obligacijama, niti u bilo kakvom obliku novčanom. Ona će biti, vjerovatno, bar Rusima je to najlakše, u nafti, u zlatu, u bogatstvu, u rudama, u svemu onome o čemu se i govori godinama, da bogatstvo treba da se meri ne u štampanju novca koji nema pokriće nikakvu vrednost, nego u realnoj vrednosti, u, ne znam, kilogramima, tonama pšenice, hrane i tako dalje. I vjerovatno će to da dovede upravo do toga, a ovo što Scholz govori, to u stvari pokazuje koliko su oni nemoćni. Koliko oni, da bi uspjeli da pobjede, oni prelaze liniju da postanu lopovi. Dakle... Da, ali iz toga što vi sada kažete, Rusi čak da ne urade ništa, ovi su već kažnjeni tim potezom. Tako je, jer oni su napravili, pazite, to vam je, novac voli tišinu. Znači, gdje god novac treba da dođe, tu ne može da bude nemira, a tim bolje nekakve nesigurnosti. I to što oni žele da opljačkaju Rusiju, pazite, da se razumijemo, nemačke kompanije još uvijek rade u Rusiji, ogromna i kapital zapadnih kompanija još uvijek postoji u Rusiji. Mislim, firme koje su oni kupili raznorazne investicioni projekte i tako dalje. I Rusija može isto tako da zamrzne sve to i da to sve nacionalizuje i da povrati deo sredstava. Jer sasvim sigurno da Rusija neće ostati bez odgovora u tom smislu. I naravno da mnoge države neće ostati mirne posle svega ovoga. Jer ja prvi kao Srbin, kao čovjek da sam šef ove države ili ne znam, bankovskog sistema, dobro bi razmislio na koji bi način upravljao sa finansijskim sredstvima ove države. Da, ovo može biti zaista neočekivana situacija i još jedan neočekivan udarac ili možda očekivan za Evropu na prvom mjestu. Danas sam opet na nekim od ovih ruskih portala koje mi pratimo jednostavno pročitao komentar na upravo ovo, na zamrzavanje, to jest otimanje, krađe ovih sredstava i eventualno ulaganje u pomoć Rusiji. Neko je prokomentarisao od njihovih poznatih geoanalitičara da je trebalo Nemačku vratiti u kameno doba. Zamislite taj izraz, bukvalno, u kameno doba. Oni su prepoznati kao motor Evrope i kao država koja je mogla na neki način, ukoliko insistira i želi, da od Evrope napravi jednu ozbiljnu celinu i da objedini sve ostale, zahvaljujući svojoj industriji. A potpuno su svesni Rusi da je njihova industrija se razvijala zahvaljujući energentima koji su besmisleno jeftino dobijali iz Rusije. I oni sami sada spočitavaju, znači, svojoj vlasti, svojim kompanijama ili kompanijama koje su možda na pogrešan način privatizovane, da su pomagale neprijatelja, a mogli su, znači, posle onog 45. kada su ušli, kada su ih, da kažem, uslovno rečeno naučili pameti i stavili ih tamo da im je mesto, da su mogli da ih drže, da oni budu ne najbogatija zemlja i država sveta ili ti Evrope, nego možda i najsiromašnija. I oni savjetuju da u slučaju da produže to, a ne daj Bože da im padne na pamet da šalju nekakvu vojsku i tako dalje, da se sa Nemačkom završi jednom za svagda. Da im više ne padne na pamet da razmišljaju ni na koji način protiv Rusije i slovenskog naroda. Na taj način je baš komentarisano. Bukvalno tako. Tako da, mislim, ja ne mogu da kažem da mi se to, čak mi se i dopalo. Eto, recimo, jako je bilo tako brutalno. Interesantno samo da se nadoveže dve reči. A šta je ukrajinska vlast danas počela da izjavljuje kao novi projekat? Da će oni sa ovaj rat i sve ono što im je Amerika i Evropa isporučila platiti ruskom naftom, ruskim energentima. A ukoliko oni, pazi, ukoliko kaže, to je ako izgube, kaže sukob. A ako ga dobio, kaže Rusija, neće uopšte biti. Dragan je malo pre rekao da su 70% svoje teritorije već sada prodali, što je katastrofa. Da li ta ideja da Rusije neće biti, nije to nova ideja, ona postoji odavno na zapadu, samo što su ovaj put otišli toliko daleko da su napravili čak i simulaciju nestanka Rusije u nuklearnom napadu.
Dok je išla ova zapadna simulacija napada na Rusku federaciju, komentarisali smo da je ovim napadom zahvaćeno koliko, možda 20% Rusije, jeste broj žrtava predviđen na 45 miliona, ali izgleda da nisu predvideli kontraudar. Da, u tome je stvar. Kad gledate ovo, ovo je, ja mislim, jedna zločinačka aktivnost, pokazivanje narodu kako je moguće dobiti nuklearni rat, kako to lepo na slici izgleda, ima Rusije, nema Rusije. Razumete? Gotovo je. Evo, vidite kako je to prosto i jednostavno. A neće niko narodu da objasni šta bi to značilo za njih. Oni bi prošli mnogo gore nego oni koji prvi poginu od nuklearnog udara. Jer ja stalno ponavljam, ko će najbolje proći u nuklearnom ratu? Onaj ko prvi pogine. Tako da ove simulacije samo zaluđuju narod koji je toliko medijski zaveden da nije više u stanju ni da organizuje proteste zato što nije svestan u kakvoj se opasnosti nalazi. Oni misle sada kad ovo gledaju, pa samo Rusi su u opasnosti. A nisu svjesni ovog kontraudara koji sigurno dolazi. U pitanje je nuklearna trijada. Oni gledaju tu, recimo, i planiraju udare po nekim tačkama gdje oni znaju gdje su ti silosi ruski. A šta će sa podmornicama gdje samo podmornice mogu da unište kompletnu planetu? Šta će sa strateškom nuklearnom avijacijom koja će biti u vazduhu za to vreme? Znači, praviti planove o nuklearnom sukobu je jedna ludost koju bi trebalo zabraniti. Nuklearni udar će upotrebiti ona strana koja se osjeti totalno ugroženom. Za sad niko ne razmišlja o tome, pa ni ruska strana, ali oni moraju da poznaju rusku doktrinu koja odobrava upotrebu nuklearnog oružja ako Rusija bude ugrožena kao država u smislu postojanja, u smislu celovitosti Rusije, a oni planiraju ili cepanje Rusije na mnogo državica ili planiraju nekakav prevrat u Rusiji gdje će oni upravljati u Rusijom preko neke kvislinske vlasti. Ovo što se tiče nuklearnog oružja, treba da znaju da samo jedan Sarmat, samo jedan da prođe recimo na Veliku Britaniju ili Francusku, ili samo jedna jedina raketa koja nosi 10-15 nuklearnih bojevih grava od koje je svaka 10 puta jača od one koja je pala na Hirošimu. Samo ta jedna raketa uništava kompletnu državu. Kompletnu državu uništava, a ne koliko ima potencijal nuklearni Rusija. Oni stvarno nisu svjesni o čemu pričaju, o čemu oni razgovaraju. Jer nekada se, znate kad se to mislilo da se može voditi nuklearni rat? Pa to je bilo pre 50-60 godina i više. Kad je bilo onda ona komanda atomski s leva, kasnije se shvatilo da je to besmisleno uopšte razgovarati o aktivnostima vojnika u nuklearnom ratu. Da li Zapad, na prvom mjestu Amerika, ne odustaje od toga da hrabri Ukrajince gdje god može na svakom koraku, pa na to, u toj igri možda u ovom trenutku prednjači Sullivan? We believe that Russia has already failed in this war. What did Russia set out to do? Wipe Ukraine off the map. Wipe the very idea of being Ukrainian from history. It has already failed at that. It failed in its assault on your capital because Ukrainians stood up and defended the capital. It failed to crush the democratically elected government of Ukraine. It failed to crush the spirit of the Ukrainian people. And so the designs set out by Putin and Russia at the start of this war have not been fulfilled and will never be fulfilled. Izgleda da ovo hrabrenje u posljednje vrijeme dolazi sve češće, vjerojatno je potrebno, ali ceo taj projekat uništenja Rusije i pobjede Ukrajine zaista se dovodi u pitanje u posljednje vrijeme, pogotovo
zbog izbora u Americi i mogućeg dolaska Trumpa na vlast. So this whole enterprise, Project Ukraine, has not strengthened NATO. At this moment in time, it looks like it's creating instead for the Europeans a massive headache. And if Donald Trump is elected in November, that headache will get worse. Nekako svi ovi projekti, sve ove ideje, svi ovi planovi, kako god da se okrenu Evropskoj uniji, zadaju najviše glavobolja i najviše muke, tako i ovaj projekat, ukrajinski projekat Amerike. Jeste, ali bih htio samo da se nadovežem što je ovaj pukovnik govorio vezano za ove nuklearne napade. Znate, ovo su crtani filmovi koju više ni deca ne gledaju. A samo da napomenem ljudima koji nisu u toku da Rusija ima sistem takozvani perimetar, koji podrazumeva da ukoliko se izvrši neki nuklearni napad na Rusku federaciju i pogodi sve strateške centre i nema ko da donosi odluku više uopšte o tome, o reakciji, da oni imaju znači softvere koje imaju određene algoritme koji proračunavaju nivo radijacije u određenim lokacijama Rusije i tako dalje, i onda taj softver donosi sam po sebi odluku. Otvaraju se sve te šahte, ili kako se već kod nas zove. Mrtva ruka. Da, i rakete kreću po zadanim ciljevima. Dakle, oni mogu da unište, da nikoga od Rusa ne ostane. Znači, oni će da unište celu planetu i sve ono što je bilo pre toga. Kako ste rekli da zove mrtvačka ruka, jel? Da, da. Ili perimetar, ali zavisi kako je zovu. Na različit način, ali pojenta je u samom sistemu, razumete? Znači, on ima taj algoritam da može. A da ne govorim o tome da oni do Urala, do Sibira ne mogu ni da dobace, odnosno mogu, ali šta se sve tamo nalazi i na kojim je to sve dubinama zaštita, o tome nećemo da govorim. Ali ima još jedna interesantna stvar. Kada je Jakov Kedmi govorio, analizirao ukoliko bi došlo do nuklearnog sukoba, šta bi se dogodilo? Pa je onda rekao da u slučaju da, naravno, Amerika ispale svoje oružanje na Rusiju i Rusija na nju, da ne govorimo o Britaniji, o Evropi, od Britanije, kaže, ne bi ostalo apsolutno ništa, ni traga, ni jednog traga. Od Amerike ne bi ostalo, vekovima ne bi ni trava nikla. Od Rusije bi ostalo nešto malo, kaže, ali to malo bi bilo dovoljno za obnovu sveta. Znači, jer Rusija ima veliku teritoriju, ima mnogo veću i jaču zaštitu od toga. I ono što je također interesantno, sad sam bio... Pitanje je nuklearna zima. Da, naravno, ali kažem, on je to proračunavao u čistom nekom matematičkom formuli. I ono što je interesantno, sad sam bio sa generalom koji je govorio nama u programu Solovjova da imaju nove dve podmornice, i da samo se te dve podmornice smatraju oružjem sudnjeg dana. Znači, ono što je malo pripukovnik rekao, njima su dovolje te dve podmornice, da ne govorimo o nečemu dublje i više. Evo, izvinjam se, gospodin Pukovniče, malo kada pričamo o toj mrtvačkoj ruci, ako možete da nam objasnite šta to tačno znači, šta to predstavlja u vojnom smislu? Pa to znači, ništa drugo to ne znači nego da i onda, ako svi oni koji komanduju, kao što Stanojević kaže, ako budu neutralisani, ubijeni, i dalje sistem funkcioniše i ta veštačka inteligencija donosi odluku da se pritisne ono dugme za lansiranje raketa. Razumete? Znači, sam sistem odrađuje na osnovu nekih pokazatelja gdje on zaključuje da je Rusija uništena i sad ide kontra udar. Čak i ako ne bi, recimo, ruska strana na vreme aktivirala svoj nuklearni potencijal. Znači, ne postoji nikakva šansa da ne dođe do kontra udara? Ne postoji. To je glavna poenta. A pored toga, postoje nuklearne podmornice koje ne mogu da se unište tek tako. I postoji i ta strateška avijacija, ne mogu da je unište svu. Opet je samo deo tog potencijala nuklearnog dovoljan da uništi ceo svet. Tako da praviti plan o mogućnosti da porazite drugu stranu nuklearnim ratom je suludo, to je ludost, to nisu normalni ljudi. Da, htjeli ste dodati nešto na ovu temu? Da, čak je Vladimir Vladimirović Putin izjavio da u slučaju jednog jedinog udara nuklearnog na prostor Rusije, da se automatski aktiviraju svi ciljevi, bit će gađani iz mesta, ne razmišljajući s koje strane je došao. U čitavom svetu. To znači ona rečenica... To znači da će pretrpeti katastrofu. Baš ovo, Dragan je lepo rekao,
crtani film koji smo gledali, onu kišu nuklearnih glava, a oni definitivno ukupno u čitavom svetu nemaju operativnih 7000 ovog trenutka sa američkih 5800. Ukupno ih nema. A mi gledamo hiljade i hiljade u dva minuta i tako dalje. Znači, zato je veoma opasno ovo što nema onog crvenog telefona i nema stalne komunikacije, nema međusobnog nadgledanja tih nuklearnih potencijala, što je bio sastavni deo onih ugovora SALT, jer sada može doći do nuklearnog rata i slučajno, greškom, kao što je već dešavalo se u... Da, ali izvinite, kada spominjete komunikaciju, ima ipak nagoveštaja da čelnici tajnih službi konstantno imaju neku komunikaciju. Imaju, ali je problem što nemaju te međusobne inspekcije koje su bile sastavni deo dogovora. Recimo, vi ste imali i na jednoj i na drugoj strani delegacije koje su stalno proveravale, recimo, to stanje nuklearnih potencijala i njihovu mobilnost na drugoj strani. Nije to bila garancija da se ne može to zloupotrebiti, da se ne može aktivirati, ali nekakvo poverenje je postojalo između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, pre svega. Da, ali sada više tog poverenja zaista nema, ne samo između država. Ne da ga nema, nego totalno je narušeno. Nego to poverenje je čak nestalo i u samoj Americi između njihovih funkcionera i mnogi ocenjuju da ovo što se dešava sada sa Trumpom nije samo napad na njega, već napad na sistem Amerike i njeno funkcionisanje. This is an attack on America. Da, gledat ćemo ovaj prilog, ali kada pričamo o ovom napadu na Rusiju i povratkom napadu koji bi na prvom mestu bio na Ameriku, uvek postoji ta neka njihova ideja da Rusi neće odgovoriti i da neće preći te crvene linije. Pa, nažalost, to je istina. Ja sam malo prerekao da Putin kada donosi odluke mora da donese odluke koje će biti u interesu sopstvene države, ali će i štititi interese evropskih naroda i zaštititi ih od budalaština njihovih vladara. I naravno, uključujući i Ameriku. I postoje, naravno, sad ja sam razgovarao sa ljudima, postoje ljudi koji kažu da je Putin isuviše mekan. Da su neki drugi ljudi u pitanju da bi oni to davno završili. Naravno, imamo prijatelje koji su vojna lica koji kaže mi bi to davno završili, ne samo sa Ukrajinom, nego prvi tenk koji je stigao, odakle je stigao, ne bi više ni pokrenuo i tako dalje. A oni ga nazivaju, prave od njega zločince i tako dalje. Ono što je sada interesantno da je ovaj ovoliki procenat podrške Vladimiru Putinu nije slučajan. Jer je ruski narod shvatio opasnost, bez obzira što su tamo i muslimani, i budisti, i pravoslavci. Znači, svi oni su zajedno sada shvatili tu opasnost, dali su mu podršku. Mislim da je ovo čak jedan ozbiljan avans Vladimiru Putinu. I sa ljudima kojima sam razgovarao, ozbiljnim, kažu da je ovo avans koji u roku narednih 6 godina mora da potpuno promijeni, znači, geografsku, geopolitičku situaciju u svijetu, gdje će Rusija imati potpuno jedan novi status i gdje će sve ovo što je započeto morati da bude završeno. To što je započeto, na koji način će biti završeno, verovatno malo zavisi i od Amerike. Pa da pogledamo ovaj prilog vezan za Trumpa. This is an attack on America. And I don't know how you can look at it any other way. And as an investor, and I know plenty of investors are completely disturbed by this, but I mean, no one is going to put any money to work in New York in these amounts until this thing settles down. The whole world is watching, and everybody's waiting for one thing we haven't got yet: adult supervision. Where is it? Where are the adults in this crazy narrative?
I don't think this case is about Trump anymore. I think this case is about New York. It's about the American brand. It's about what we promised the world in terms of fairness and justice and investing capital in a country that's built the largest economy on earth. Forfeiture, seizing of assets. Is that in our nomenclature in America? Is that what we tell people that want to bring their money here and protect property rights? Forget about Trump. Nothing to do with Trump. Iz ovoga vidimo da više nije bitna ni Amerika, nije više bitna ni demokratija, nije bitan sistem, nije bitan čak ni Trump na kraju krajeva. Bitno je po svaku cenu da se ostane na vlasti, makar to srušilo sve ovo o čemu smo pričali. Tako je, ovaj komentar Kevina O'Learya možemo da analiziramo sa više aspekata. Znači, prvi koji se tiče samog, da kažem, ekonomskog i finansijskog i negativne poruke koje se upućuje potencijalnim investitorima, jedan je deo svega toga. On je potencirao upravo to. Ali ono drugo što je u pozadini mnogo važnije, to je da Amerika trenutno ima mogućnost izbora jedne od dve politike. Politika koju trenutno vodi aktuelni predsednik Joe Biden, koja je takva kakva jeste, znači ratna, ekspanzivna, nekontrolisano se izazivaju sukobi u svetu, ne bavi se unutrašnjom problematikom, čak je u Americi svima jasno da je velika kriza u pitanju, da upravo tržište nekretnina strada i tako dalje i tako dalje, da bez obzira što oni ostvaruju profit zahvaljujući ovom sukobu, običan narod i ne samo običan, nego njihova srednja klasa ozbiljno trpi. Druga mogućnost je upravo bavljenje sobstvenim dvorištem koje potencira Donald Trump. Samim tim što se njemu onemogućava da se normalno bavi kampanjom, a izbori su u novembru, znači relativno brzo, što se primorava da brani svoju slobodu na neki način kroz polaganje ogromne sume novca, onemogućava njega da završi posao, to jest da pobedi na tim izborima i da Ameriku povede jednim drugačijim putem. Znači, odličan je bio njegov nastup i može se da posmatra sa više aspekata i ta njegova bojazan da će usled svega ovoga i svet da gubi poverenje u ono što je Amerika predstavljala. Znači, na neki način oličenje demokratije, mogućnosti pravog izbora i tako dalje, da će je ozbiljno ugroziti i samim tim je i napadnut. Ali kada pričamo o delovanju Amerike, o njenoj slici koju predstavlja u celom svetu, na prvom mjestu se stavlja vojna moć, njihove baze svuda po svetu. Koliko je to i dalje moguće zadržati na taj način i koliko je moguće vršiti pritisak koji se vršio do sada? Vidite, to je Trump shvatio na vreme, ali zato verovatno nije ni dobio ove prošle izbore. On je napravio plan gašenja tih njihovih baza po svetu, jer stvarno taj broj baza zahteva ogroman novac. Tačno je da deo tog finansiranja spada na te države gde se one nalaze, ali ipak ogroman novac američkih građana ili birača ide u tu svrhu. I postavlja se pitanje čemu? Da li baš Sjedinjene Američke Države na svakoj tački planete imaju neke svoje velike interese ili im je to veća šteta nego korist? U zadnje vreme se pokazuje da im je to veća šteta nego korist i da ne mogu pomoću više vojne sile održavati nekakvu njihovu demokratiju, kako je one zovu, nego da moraju da pristupe problemima na drugi način, da budu i drugi narodi na neki način poštovani i uvaženi stvarno, a ne samo nekim pričama o demokratiji. Da, ali to posljednje vreme se primećuje to njihovo delovanje, ima reakcija, naravno, koje pre možda nisu mogli da se vide. Evo reakcija predsjednika Kube, da imamo šta on kaže na ulogu Amerike i mešanje u unutrašnje poslove te države. Creo que tanto los voceros del Departamento de Estado de los Estados Unidos como el gobierno de los Estados Unidos como su embajada aquí en Cuba son injerencistas prepotentes y nosotros no tenemos que rendirle cuentas al gobierno de los Estados Unidos, a ninguno de sus voceros, porque nosotros somos... No te preocupes por los voceros, ellos no significan nada para nosotros. El gobierno de los Estados Unidos en su afán hegemónico está tratando constantemente de aplicar una plataforma de
restauración neocolonial y neoliberal en Cuba, y eso no lo hago. Y a eso acude a una política de máxima presión que tiene dos elementos fundamentales. Una asfixia económica, para buscar por asfixia económica un estallido social que rompa con la unidad en el pueblo cubano con la revolución, y por otra parte, la intoxicación mediática que es expresión. Evo, čuli smo šta kaže Díaz-Canelli za mešanje Amerike u unutrašnje stvari Kube. Međutim, uspevaju oni i dalje da nađu ljude koji bez pogovora slušaju šta im se kaže, čak i da pričaju i komentarišu druge države. Y este mensaje es para todos los hermanos cubanos que están despertando las ideas de la libertad. Se están rebelando contra ese régimen, hijo de remil puta, que les está cagando la vida. Así es que no claudiquen en la lucha por la libertad. La libertad les traerá prosperidad, bienestar y sobre todas las cosas muchísima felicidad. Así es que hermanos cubanos, no cedan, no cedan. Es el momento de ustedes, avancen. ¡Viva la libertad, carajo! Ovo je bilo zanimljivo. Ipak je to on predsjednik Argentine, čovjek koji... Ozbiljno. Ja mislim ovo iz neke ustanove. znamo o kome je reč. Ali vidimo da bez obzira što ima zaista zanimljivo ponašanje, on dozvoljava sebi da komentariše i da podržava pobunjeničke grupe u drugoj državi. Pa naravno, to je isto projekat Amerike i Zapada. Vidite što se dešava u Moldavi, vidite što se dešava u Jermeniji. Dakle, to su sve žarišta koja se prave namjerno oko Ruske federacije. Znači, u Moldavi imate problem gde ova Maja Sandu, naravno po nalogu Amerike, radi i u principu hoće da napravi anti-Rusiju u Moldavi kao što su napravili anti-Ukrajinu. Ista stvar se dešava u Jermeniji gde Pašinjan radi potpuno suprotno od onoga što većinski narod želi, jer sad sam bio sa ljudima, sa Jermenima, mojim prijateljima, kojih ima milione u Ruskoj federaciji, koji ga potpuno osuđuju i koji prosto ne mogu da veruju da je on doveo generalnog sekretara NATO da ovaj priča o bilo čemu, a pritom da je on sam potpisao izdaju i predaju Karabaha i tako dalje. Dakle, čovjek, znate, to je ona situacija gdje vi bijete mene, a onda tražite od mene pomoć. Kaže, u Putinga, kaže, Rusija izdali. Pa pre svega si ti izdao Rusiju, tebi dolazi generalni sekretar. O čemu ti pričaš uopšte? I naravno, pazite, dolazi generalni sekretar u neku državu, Jermeniju, koju će sasvim sigurno podržati, odnosno Azerbejdžan će podržati Turska. Znači imate Tursku koja je članica NATO, jedna od najvećih. Dakle, sve su to same igre i sve je to stvaranje žarišta. U istoj toj Moldavi imate, evo, Putin je neki dan poslao lepu poruku, on je primio predstavnike Gagauzije. Gagauzi su jedan ozbiljan, kako bih rekao, narod, vrlo vatren, vrlo sposoban, koji će sutra da se podigne protiv Maje Sandu i koji će da se podigne protiv moldavske vlasti. A to znači da će i Pridnjestrovlje. Dakle, oni prave žarišta i prave u stvari raspad tih država. Šta to još daje Rusiji? Pa to daje njemu opet i Putinu upravo otvara još jednu mogućnost. Kao što je rekao da će ovdje napraviti sanitarnu zonu Sumi, Černigov i tako dalje ove gore oblasti, tako će da otvori sada sanitarnu zonu jer će morati da zaštiti taj narod i više neće od deca biti cilj, nego će biti... Da se prisjetimo te sanitarne zone, odnosno te priče o delu sanitarne zone, da ne može da se dejstvuje na teritoriju Rusije. Taurus ima domet 500 km. Tako je, ali to znati sami da je to besmisleno malo u odnosu na, recimo, domet jednog Sarmata i tako da. A da, ali onda granica od sanitarna zona treba se pomeriti za tih 500 km. To je poenta. Da kažem, to je do Ljubova. To je upravo baš tako. To je granica, a može da ide i dalje ukoliko je potrebno da se... A izvršit će se prodrž sasvim sigurno. Tako da, ovdje je samo pitanje ruske dobre volje i gde su oni rešili da se zaustave. Da. Šta je to što u stvari dozvoljavaju bratskom ukrajinskom narodu da zadrži i da li će dozvoliti drugima, ovim predatorima, da otimaju deo ukrajinske teritorije, a potpuno je jasno da imaju, da aspiracije postoje. Znači da imaju i tekako želje i Poljaci, možda Mađari, Rumuni i tako dalje. Tako je, oni već dele Ukrajine. Kakvi su stavovi, kakvi su pogledi na skandinavske zemlje
bili ste u Rusiji. Kako gledaju na skandinavske zemlje s obzirom na sve oštriju retoriku njihovih predstavnika prema Rusima? Vidimo ponašanje kako imaju prema ruskom stanovništvu, prema Rusima u tim zemljama. Pa, a znate kako, postoje indicije da pribaltičke države žele da naprave provokaciju, da bi na neki način uvukle, naravno, NATO u sukob, ali mislim da se NATO također boji toga, a Rusi su spremni na jednu takvu priču. Međutim, ono što je interesantno, hoću da se vratim na Ukrajinu, jer sam razgovarao sada sa predsjednikom suda ukrajinskog, iz Kijeva se znam, ali je sada u Moskvi. I zamislite šta mi je on rekao i ja to nisam znao. On je napravio cijelu jednu knjigu, on je i vršio istrage i razgovarao sa predsjednikom Janukovićem i tako dalje. Kako je vršen puč, šta je. Dakle, da li vjerujete da su pučisti posle, znači Majdana, doneli odluku u Radi gdje su anulirali kompletnu krivičnu odgovornost, promijenili su preko 80 članova zakona u kojima mogu da budu usuđeni za izdaju, za ubistva, za mučenja službe bezbednosti i tako dalje. Znači, oni su potpuno abolirali sebe i dozvolili da u zakonskim okvirima oni mogu da izdaju državu, da ubijaju ljude, da zatvaraju stranke i tako dalje. Znači, da li vjerujete da je neko zakonom sebe potpuno abolirao? Ja mogu sada da ubijem koga hoću i zato neću da odgovaram. Mogu da uništim, da izdam državu i zato neću da odgovaram. Razumete? I to je jedna... A šta to znači u stvari? To će da daje jednu dimenziju, jer će krivična odgovornost, moram da vam kažem i ovu stvar, jako je bitno. Politička platforma se priprema. Ta pokret Druga Ukrajina koja postoji, to je politička platforma koja će sigurno se pojaviti u određenom momentu, jer je desetine miliona, 8 miliona ljudi Ukrajinaca je samo u Ukrajini. Da ne pričamo u Evropi. Oni koji podržavaju, koji smatraju da je Druga Ukrajina, da ovo nije ta Ukrajina. I to znači da će se politička platforma pojaviti, a ona će onda da menja, jer pazite, izuzetna stvar postoji važna. Ukrajina je imala garanciju kao nezavisna država posle 90. prilikom raspada u teritorijama, u onom obimu i kapacitetu pravnom koji je postojao. Taj kapacitet više ne postoji. Ni u fizičkom smislu, ni u pravnom smislu, ni u ekonomskom, ni u kakvom drugom, ni u ljudskom. A šta to znači? To povlači znači mogućnost da će neko u određeni moment da postavi pitanje, ta država više ne postoji. A to znači mora se stvara nova država, nova politička platforma, nova konstitucija, novo rukovodstvo. Znači, vidjet ćete, ovo što vam ja sad pričam, to je sve nešto što će nas čekati vrlo brzo posle završetka vojnog dela priče. A evo kada pričamo o Ukrajini, o samim dešavanjima, da li verujete da će doći do puča u Ukrajini? Jer vidimo, zaista izlaze informacije i po kanalima da vojska planira da se okrene. Sad, da li vojska ili neko drugi? Imate li te informacije? Da, naravno da postoji ozbiljna, nezadovoljstvo vojske postoji ozbiljno. I ljudi sa kojima sam razgovarao su ljudi koji su vodili tu državu. Neću da namjerno pominjem imena. Oni imaju komunikacije stalne i... Šta je poenta? Poenta je da sve zapadne službe kontrolišu njih preko porodica. Znači, sav taj generalitet i svo to rukovodstvo, između ostalog i prethodnog predsjednika, administracije predsjednika, oni imaju uticaj prvo kroz novac koji oni kontrolišu, drugo kroz njihove familije koje su tu ostale. I onda oni eliminišu, znači, kažu da je veliki broj ubijeno oficira koji su htjeli da se pobune i tako dalje. Međutim, postoji i ta opcija da će oni da isprovociraju, kao da će neka raketa ili nešto da padne tamo gdje bude Zelenski, da ga u stvari Amerikanci na taj način počiste eliminišu, a da Zalužni nije slučajno u Londonu, nego je onda otišao da se priprema da je on taj mogući, odnosno potencijalni nasljednik Zelenskog, ali mislim da to neće bez Ruske federacije ništa da se dogodi. To može samo da bude jedno privremeno rješenje, ako uopšte Zelenski preživi, a ako oni naprave tu provokaciju, bit će jasno ko stoji iza toga, jer Rusi su mogli dosta 1000 puta da ga ubiju. Znači, potpuno je jasno da će to biti prljavo delo njihovih ruku. Ali vidimo da je bilo atentata u Ukrajini. Kakve su prognoze uopšte generalno na prvo mjesto za Zelenskog? Šta na prvo mjesto? Za Zelenskog, da. Pa da, pa da vam kažem, evo, ja sam, sad sam bio u Moskvi sa ljudima koji su na spisku za likvidaciju. Ubijeni su njihovi, to su poslanici, ukrajinski državljani, Ukrajini i tako dalje. I oni stvarno
njihovo djelovanje jeste terorističko. Ja sam kod vas već izjavio da ja imam potpunu informaciju da oni mene žele isto ovdje likvidirati, ali ne samo to što žele mene. Znači imam konkretnu informaciju, nego oni žele da naprave ovdje Majdan u Srbiji. I to je nešto što sada mijenja potpuno našu političku scenu. Jer kada ja znam da Azovci treba da dođu u Srbiju i kada oni trebaju da nešto odrade ovdje, meni to izaziva ozbiljnu sumnju gdje mi u kom pravcu idemo i kako treba da ova država reaguje na takvu situaciju. Kada smo kod reagovanja države, vidimo da je Rusija, odnosno ruski narod, zaista reagovao na fantastičan način. Sa kolikim procentom je izabrao predsjednika Putina, naravno, on im se u tome za to zahvaljuje. Уважаемые граждане России, дорогие друзья, сегодня подведены официальные итоги голосования по выборам президента России. Завершилась крайне важная для нашей страны, общества, граждан избирательная кампания. У каждого кандидата был свой подход к решению конкретных проблем. Все конструктивные предложения, все идеи, которые нашли отклик у избирателей, обязательно используем в нашей общей работе в интересах развития страны. Прошедшая кампания была напряженной и крайне ответственной. Ведь, по большому счету, мы выбирали путь, по которому Россия пойдет дальше. Выбирали будущее для себя и своих детей. И значимость этого события понимало абсолютное большинство избирателей, которые пришли на выборы. Еще раз благодарю всех, кто принял участие в голосовании, независимо от того, кому вы отдали свой голос. Главное, вы доказали, что с уважением относитесь к своему гражданскому долгу, цените свободу выбора и свой голос. А каждый ваш голос, повторю, имел огромное значение. Дорогие друзья, благодарю вас за поддержку. Для меня это важнее, чем формальная победа на выборах. Это поддержка политического и экономического курса нашей страны, наших общих результатов, которые, конечно, должны быть больше, но уже сегодня делают Россию еще более сильной и независимой. Несколько слов и о работе избирательных комиссий всех уровней. Как всегда, вы действовали четко, грамотно, на принципах гласности и в строгом соответствии с законом. А на наших исторических территориях члены избиркомов были примером для избирателей, проявляя мужество и смелость. Дорогие друзья, благодарю всех вас за доверие. Сделаю все, что от меня зависит, чтобы его оправдать. Понимаю, что такой уровень доверия повышает и ответственность за Россию, за благополучие нашего народа. Требует еще большей отдачи и эффективности и от меня лично, и от всей нашей команды. Сделаем все, чтобы масштабные национальные проекты и программы, о которых недавно подробно говорил в послании, были реализованы. Выборы показали, что Россия сегодня одна большая, дружная семья. Идем вместе по избранному нами историческому пути. Уверены в себе, в своих силах и своем будущем. Благодарю вас. Председник Путин се захвалює русском народу на избору. И то русском народу, кога је Запад на све могуће начине покушао да разједини, једино што је успео јесте да уједини тај исти народ. Да, ну, мне кажется, то, как мы их освещали, я имею в виду выборы за рубежом по линии Министерства иностранных дел, те участки, которые были в ведении именно министерства, потому что были еще участки на Байконуре, ими не занимался МИД, несколько участков, а 288 участков – это было в ведении МИД, это было на базе наших загранучреждений. Ну, мы, по-моему, беспрецедентно их освещали буквально в прямом эфире. То есть у нас каждое посольство пошагово рассказывало, показывало, ну, буквально, я не знаю, чуть ли не прямые эфиры делали. Все послы были на связи и с ЦИК, и со средствами массовой информации. Ну, просто вот открытость и такая, как на Западе говорят, транспарентность беспрецедентная. Все же видно, все понятно. И вот начинается у них реакция. Реакция была прописана еще
за несколько месяцев до этого, где-то в конце 23-го года, во второй половине 23-го года, они ее сформировали. И дальше уже эшелонированно начали ее, так сказать, реализовывать. Выборы наши они комментировать начали, именно уже даже итоги. Они начали комментировать в самом конце 23-го года, в начале 24-го. Их ничего не смущало, даже то, что еще люди не выдвигались на них, они уже их комментировали. Но это очень удобная позиция, понимаете? Знать, что что-то произойдет наверняка, как произойдут выборы, знать о... Потому что есть социологический опрос, потому что их разведка неплохо работает, надо дать должное. Знать, что страна объединилась и объединилась вокруг президента. Тут, простите меня, большого ума-то и не надо. Тут все об этом говорит, все об этом заявляет, все об этом вопиит, это очевидно. И они в этом сыграли немалую роль, учитывая ту агрессию, которую они развернули. И представить это... Вот это представить в качестве, я не знаю, чего-то нелегитимного. Вот же, что они пытались сделать. Конечно. И вот началось... По им изборима и целом дешаванию, везану за специальную военную операцию, изгледа, као да је све заиста планирано да дође у правом тренутку на најбољи могући начин. Да ли је могуће да је председник Путин све то баш толико испланирао? Не само он. Mislim da on je sada, videli ste njegov nastup, videli ste kako pravi državnik nastupa, kako se obraća svojim glasačima, svom narodu i kako predstavlja uopšte Rusiju. Ali on je čovek koji ima hiljade ljudi u svom timu. Hiljade najkvalitetnijih, najumnijih ljudi iz Rusije. I ne samo iz Rusije, iz čitavog sveta. Znači, definitivno, njegova uloga jednog lidera koji treba da promeni mapu sveta, i ne samo mapu, nego i politiku i dešavanja i na kraju krajeva, ako hoćete da govorimo, i duhovni pristup čovečanstva koje je zapalo možda u ćorsokak. Znači, mi često ovde govorimo o satanizmu, o liderima koji nisu dostojni zadatka koji preuzimaju u ime svojih birača i svog naroda. S jedne strane, znači, ozbiljno projektovan lider koji peti put postaje, ubedljivo postaje predsednik svoje države. Treći put za redom. To mislim da malo kome može da uspije. Sa velikim procentom. Sa neverovatnim procentom od skoro 90% za sebe glasova osvojenih. Da se izvanredni kandidati, govorili smo ovde da nema kandidata, ne, ima izvanrednih protiv kandidata koji se povlače svoju kandidaturu prepoznajući njega kao sposobnog i kompetentnog da u sledećih 6 godina predstavlja ruski narod. Zatim, obraćanje Marije Zaharove, i te kako važno, prepune su vesti posle izbora evropskih glasila da Vladimira Vladimiroviča Putina treba oslovljavati na bezobrazan način prezimenom i ne postavljati titulu predsednika pored toga. Znači, u Rusiji je nevaspitano da čoveka nazovete samo prezimenom. Bar ime i prezime ako se ne ubacuje otečestvo. Ali definitivno Evropa je ta koja praktično ima lidere koji su, ono sad ću mangupski da kažem, žabe podigle nogu za potkivanje umišljajući da su trkački konji. A definitivno imaju ispred sebe čoveka pred koji mogu samo da se poklone i glavu da sagnu. Kako smo malo pričuli, sljedećih 6 godina je mandat predsjednika Putina. Da li je on svestan da sada u ovom trenutku ceo svet ne da gleda samo u Rusiju, nego gleda baš u njega kao ličnost koja treba da vodi taj svet? Ja mislim da upravo ga gleda ovaj deo sveta koji oni ne smatraju međunarodnom zajednicom. Na zapadu, kad kažu međunarodna zajednica, misle samo na zapad. Kaže, nema podršku međunarodne zajednice. To znači, nema podršku Zapadne Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. Znači, 16%. Sada će međunarodna zajednica biti nešto drugo. Najviše zahvaljujući ovim izborima u Rusiji i ovoj novoj šansi koju je dobio predsednik Putin. Onda evropski lideri, lideri evropskih država, mi godinama pričamo o
krizi lidera u evropskim državama. Zašto? Zato što Sjedinjene Američke Države uspevaju desetinama godina unazad da oni dovode na vlast u Evropi ličnosti koje njima odgovaraju. Oni se nisu mešali u izbore svud po svetu i u tim nekim malim, slabim državama gdje su dovodili svoje ljude, nego čak i u Evropi. Ko sad veruje da, recimo, Scholz zastupa nemačke interese? Pa to ne veruju ni Nemci, niko to ne veruje. Ko veruje da Macron zastupa interese Francuske? Ne, pa evo, vidimo novinari šta govore o njemu, da on uopšte ne zastupa francuske interese. Svi oni su dovedeni ili potpomognuti Sjedinjenim Američkim Državama, njihovim službama. Uzmite samo koliko su dugo prisluškivali Angelu Merkel. Zašto? Pa da je drže pod kontrolom, da ništa ne može da učini što bi bilo nemački, nego nemački interesi moraju biti ugrađeni u američke. Ako nisu američki, onda nisu dozvoljeni ni Nemačkoj. E, to će se promeniti, ta situacija. Doće lideri i u te države koji će zastupati interese svojih država, onda će shvatiti da je, da su pregovori i mir jedino pravo rešenje. Shvatit će da je ovo naoružavanje ukrajinske vojske, bacanje i novca i para, i da je to na štetu ukrajinskog naroda, a ne nekakva pomoć njima. Gospodo, hvala vam na gostovanju u emisiji. Stigli smo do kraja. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras o aktuelnostima. Za kraj pogledajte izjavu Apteja Aludinova o tome kako predsjednik Putin razume situaciju na liniji fronta. Ja vam želim prijatno veče i ostanite uz Happy televiziju. Ольга, ну, я скажу, Владимир Владимирович, как никто другой, хорошо понимает то, что происходит непосредственно на передовой. Вопрос, конечно, там стоит не о самом санитарном кордоне, хотя он тоже нужен, наверное, в первую очередь, потому что такого количества трупов, которыми засеяна передовая и вся линия боевого соприкосновения, и, конечно, сейчас вот будет уже тепло, и от этого тоже, как говорится, будет огромный процесс разложения этих тел. Ну, конечно, это не очень, конечно, говорить об этом бы правильно, вот в такой форме озвучивать. Но украинская сторона кладет тысячами своих бойцов, оставляет их тела на передовой, и, понимая даже, что она не сможет абсолютно ничем помочь наступающим, нашим войскам противопоставить и помочь своим силам ничем, абсолютно ни о чем не беспокоясь, опять же, забрасывает все эти участки телами своих бойцов. Про буферную зону, как вот далеко отодвигать врага нашего? Вот буферная зона, вот если мы говорим о ней, тут вопрос стоит как? Мы должны при любом раскладе освободить те территории, которые, на которых проживают наши русские братья, русскоговорящие. То есть мы не должны там о чем-то разговаривать на тему, там, вот сейчас, если заведут переговоры, мы остановимся и оставим наших братьев на сидение этим фашистующим, скажем так, формированием. В общей сложности я считаю, что Одесса, Херсонская область, они полностью, все линии должны быть в составе Российской Федерации, потому что люди, которые столько времени ждут, что мы придем и спасем их, поможем, они не должны остаться, опять же, под властью этих фашистующих формирований. Это тоже будет на нашей совести. Ну и понятное дело, что мы должны отодвинуть все силы наших врагов, не украинских формирований. Мы должны понимать, что за украинскими формированиями стоят силы блока НАТО. То есть я об этом всегда говорил и сейчас повторюсь. Украина сама по себе, без тех людей, которые в той или иной завуалированной форме помогают им, воюют против нас, сливают им полностью всю информацию, значит, все их спутники работают на то, чтобы украинская сторона оказывала нам хоть какое-то сопротивление.
без этих всех сил и средств украинские формирования, они, конечно, не смогли бы продержаться, как я ранее тоже говорил, даже месяца. Опять же, мы должны их отодвинуть настолько, чтобы они не могли ничем из своего вооружения доставать до наших мирных населенных пунктов и городов. Но опять же, тут надо понимать, что чем дальше мы их будем двигать, там же тоже остаются наши жители. То есть мы, получается, должны сделать так, чтобы мы добили врага, как всегда Россия и делала, в его логове, чтобы он не смог больше поднять своей головы. Так было с Наполеоном, когда пришли мы, получается, во Францию, воткнули флаг туда, где он должен стоять, русский флаг. Так было и с Германией, когда пришли в Германию и в Рейхстаг, как говорится, уже опять же воткнули свой флаг. Так было с каждым государством, так будет и точно так же в этом случае. Поэтому буферная зона будет там, где будет безопасно для нашего населения. Аптиар Иванович, насколько кажется реалистичным вам угрозы Макрона о французском сапоге на Украине, о вводе войск? Жень, ну давайте прямо говорить, французский сапог там есть уже давно. Там есть и польский сапог, там есть и немецкий сапог, там есть и американский сапог. Нас вряд ли что-то удивит чьим-то сапогом. Вопрос заключается в чем? Чьи-то сапоги, которые пришли, смогут ли они уйти оттуда и вынесут ли их оттуда вообще? Вопрос, вот, я считаю, самый главный. Ну и опять же, давайте прямо говорить. Ну, приедут туда еще, ну, несколько десятков, даже тысяч лягушатников в общем месте взятых. Ну, вот армия этих ЛГБТшников, ну, чем она может нам противостоять? Вот я реально, сегодня на передовой воюет ни российская, ни русская армия, мы должны понять это. Сегодня на передовой воюет русский народ, народ России, а его победить невозможно. Отправив туда каких-то там 5-10 тысяч французских или американских солдат, невозможно победить народ. Вот в чем суть. Поэтому